Nastavljamo lepe priče, ova možda i lepša od prethodne. Govorimo o veličini ljudskog srca, o realizaciji potrebe da se pomogne, da budemo bolji od sebe. Vas dvoje kao predstavnici velikih i važnih fondacija uspeli ste da baš sve ovo što smo nabrojali postignete i štiklirate. Anica Divac, dobar dan, Ivan Lalić, fondacija Divac i uslovno rečeno fondacija Mikser, Mikselište, odnosno Mikser House, najkraće. Da, pa, eto. Svaka čast zaista da dobro je što se još neko bavi temom kojom ste se bavili vi i što je na svetskom nivou u velikoj svetskoj metropoli i evropskoj, odnosno ex-evropskoj, prepoznato sve ono što ste činili za nove goste Beograda koji su nevoljno ovde stizali. Pa evo, hvala na ovoj lepoj uvertiri. Sve ne prvi da. Naravno. Pa, ja bih ovu nagradu, a možda da kažemo koja je nagrada, da, dobili smo nagradu Evropskog građanskog pokreta, koji preko Evropskog civilnog foruma, prosto jedna organizacija koja regrutuje, gleda, prati šta se u Evropi dešava i dodelio nama nagradu za kampanju godine za uticanje civilno društvo. To se desilo u Londonu, u kabinetu gradonačelnika Londona, Sandy Kana i tako, da bi se zvali dosta lepih utisaka. Ja sam se onako malo bio iznenadio, da budem iskren, otkud sad to mi baš tako daleko i tako lepo. I šta mogu da kažem, mislimo da je balkanska ruta, sad gledam te neke naočare Londona ili Brisela kada gledaju na ovamo, zaista u Srbiji naišla na jedno najlepše mesto. Moram da kažem da u toj nekoj pazdi Evrope nije mnogo zemalja tako lepo primilo, izbili se i pokazalo to naše tradicionalno srpsko gostoprimstvo. Prevedeno, da. Pa, ti nesrećni ljudi, naravno, prolaze jedan pakao stvarno na putu od, recimo, Sirije pa preko Turske, ali onda dolaze Grčka, pa Bugarska, pa posle nas Hrvatska, Mađarska i svuda je to onako vrlo za njih stresno i puno problema, čak i, ne znam, sad ne ulazim u sve detalje, ali onako čak i maltretiranje bude. Međutim, u Srbiji ne ulaze na jednu lepu situaciju, to je njima jedno odmorište i jedna nada, verovatno da Evropa izgleda baš. Da, jest. Pa ima jedna, dozvolite, mislim da je to najbolje oslikava, jedna ovako lepo tužna situacija, mimo, znači, animatore koji se bavi decom, jer su oni najugroženiji, stvarno, i to kad vidite, ta tužna lica na tom putu, ali opet i ti lica puna nade. Onda mi neki put, ono, kažemo, ajde naslikajte nešto ili naslikajte kako izgleda vaš put, i onda vidite sliku tamo neke Sirije, kako bombe padaju u avioni, on nadleću, pa onda sledeća slika je voz, pored se putuje, a onda treća slika je neka Evropa ili neka Nemačka, sva u oružama, u nekim rozetonovima, onako malo idealizovana. Tako da, takve su predstave njihove, to je nekoj Evropi koja je takva, ona nije takva, nažalost, u toj meri, ali jako bitno dati neki podsticaj, nadu da će biti primljeni ovdje i da će dobiti šansu da budu uključeni u evropsko društvo. Tako da, eto, to je prepoznato, mi to tamo radimo kod nas u Mikselištu i svim mogućim našim akcijama, pa, mislim, prije, naravno, nismo bili svesni da to može doći dotle, čak do Londona, ali eto, bravo. Danice, zajedno sa Mikser Houseom i Fondacija Divac na svim manifestacijama koje su nas pozivale da budemo dobri i bolji. I hvala i vama na tome. Hvala što ste uspeli da steknete naše poverenje i da ga ni na koji način ne izgubite do dana današnjeg. Hvala najlepše na ovim rečima. Upravo tako, trudimo se svaki dan da uradimo nešto dobro. Ne samo da pomognemo izbeglicama, nego i na svim ostalim poljima na kojima Fondacija Ana i Vlada Divac radi. Danas upravo pričamo o ovoj nagradi i o ovome što smo zajedno sa Mikser udruženjem, Mikser Houseom, uspeli da uradimo za proteklih godinu dana. Inače, Mikser udruženje i Fondacija Ana i Vlada Divac su jedni od osnivača Refugee Aid Mikselišta, koje je dobilo ovu prestižnu nagradu iz Londona. I ja moram da kažem, Ivan je rekao u suštini sve, samo da kažem da ovo još više obavezuje da svaki dan vodimo računa i da nastavimo dalje da pomažemo svima onima kojima je pomoć potrebna. I dalje ima izbeglica i migranata, znači, u našoj zemlji.
U miksalištu ih ima svaki dan, sigurno preko 300 u svakom trenutku. Ima dosta dece, dosta majki i pomoć je uvek neophodna. Zajedno radimo, zajedno nastavljamo. Ja bih iskoristila priliku da pomenem, pored sve ove dosadašnje saradnje u okviru proteklih godinu dana, otkako traje izbeglička kriza, tačno od prošlog avgusta, da smo dosta toga uradili i da je upravo u toku jedan drugi novi projekat, da nam je miksalište i mikser takođe partner, Fundacija Ana i Vlade Divac u saradnji sa USAID-om, sa Američkom agencijom za međunarodni razvoj, sprovodi projekat podrške lokalnim zajednicama, lokalnim samoupravama, da se bolje snađu u ovoj situaciji. I naravno u okviru tog projekta nastavljamo da pružamo podršku i miksalištu, podržavamo i pomažemo radionice koje se održavaju skoro pa svakodnevno u miksalištu i to je još jedan način, da kažem, i saradnje i naše borbe da pomognemo onima kojima je to najpotrebnije. Ljudski je da u nama vrlo često imate saradnike, više nego ljudski da u nekom momentu naša svest o tome da smo i dalje potrebni kao vaši drugovi na terenu se izgubi. Kako da na redovnom, svakodnevnom nivou održavamo tu svest budnom da bi trebalo da smo s vama više nego na nekom drugom mestu? Puno hvala ovom pitanju. Ovo je veoma, veoma bitno pitanje i ja moram negde da još dodam na celu priču da mi ne bismo ovo uspeli da nije bilo te vrste solidarnosti i unutar, ajde kažem, koalicije nevladnih organizacija, pa i države s kojom jako lepo sarađujemo na ovom pitanju, ali i medija. Mislim da su mediji jako, jako lepo odigrali u ovoj krizi, jer te priče lako mogu da odu u neki populizam i onda bi se vjerovatno desilo, izgledalo bi drugačije nego što jeste sad. Tako da mi radimo sa medijima veoma i hvala vam što ste me sazvali ovu misiju, mislim, to je lep gest. Zaista je zadovoljstvo. Tako da tu moramo biti partneri i nadalje, jer net kako te neke lepe stvari lako mogu da skliznu u nekim lošim scenarijama, a mediji su tu jedan ozbiljan katalizator, tako da mislim da su mediji vrlo lepo odigrali i ispratili ovo, mislim da to se prepoznaje u Evropi, ja često idem sad neke, baš na zovu često, na neke razne skupove i Srbija se tretira, ne ono sad vladi na vladi sektor, nego Srbija kao Srbija i mi ovo vidimo kao i uspeh naše zemlje i jednostavno to se ne deli, to je prosto jedna slika koja ide u svet, koja je vrlo lepa i drugačija od nekih okolnih zemalja. Bilo bi divno kada bismo sve ono o čemu smo razgovarali primenili na nas, uz nas i kada bismo na isti način imali poštovanje i prema prvom do sebe. Vrlo često, nažalost, to nije slučaj. Mnogo hvala, navijamo, želimo vam još mnogo nagrada, ne da biste se okitili, već da biste znali da ste na dobrom i pravom putu. Hvala lepo. Hvala. Ovo su bili Ivanica Divac i Ivan Lalić. I divno je kad se ovakve priče pričaju, divno je kad dobro pobedi, a ne mora uvek da bude reč o bajci.